Ako idemo, tamo idem. Ja izašao iz realitije posle 2-3 nedelja pravo na tehno žuke, prvi put. Dolazim tamo, meni se to onako, sviđa mi se, neka vrsta muzike. I sad, prvi put ja dolazim u dodir sa tim, da kažemo, težim drogama. Sad, jako bitno napomenuti. Sve u životu, najviše nisam teo da probam, su suštini teže droge. A to znači, su LSD? Mislim, LSD nisam probao, ali ecstasy, speed, kokain, madmo, nisam teo da pijem tome, nisam interesovao baš ta, ja nisam me interesovale te iluzijone droge, nego te koje udaraju na odmah, da se... Na ritam. Da, na ritam. I u suštini, ja dolazim, kaže on meni, ja ću uzeti ekstra, kaže on meni. Ja kažem, sebi ono razmišljam, sve što u životu nekako nisam teo, znači, ovi steroidi, opet, ajde uzet ću ih zbog posla, ne znam čega, ja se u glavi uvrtim. Ali, ekstazi ošte nisam imao potrebu nikad uzeti. Ja uzimam tada ekstazi prvi put. I kao, kaže on meni, kao uzmi, lupam, svin, ne on meni, nije bitno ko je rekao u suštini, sada ja da ispade krivim nekoga. Evo ću kažem, on uzima se pa pola tablete, ja uzem pola, i mene, ja opet kažem, ja sam imao te receptore uvek, takav mi je opet genetika, da meni malo treba, šta god uzmem. Znači, uzem malo te hemije, malo steroida, na mesto odmah vidi. Uzem malo poroka nekog trava, nebitno, odmah me to ono, uhvati u svoje, što se kaže. Ja uzem pola, meni već ono glava ludilo. Ja slušam njih, kaže meni kao, imat ćeš te neke momente, lupam, sad ćeš kako se zove da se topiš neka priča, ili će možda da te opali pa ćeš skroz, kako zove, da padneš psihički, ili ćeš možda da imaš nešto da te baš uzdrma. E, meni se desio taj moment da meni se čula skroz izoštrila. I mene to kupi. Ali kratkoročno. Aha, misliš kao da si neki super junak. Super vojnik. Aha. Mislim, mene to transformisalo u super vojnika. Odlično vidiš, odlično čuješ. Da, ja vidim čoveka na 100 metara, ga vidim u zenicu, ga vidim. Znači, meni to bilo neverovatno kako se to tako desilo. Ja kažu, što ovo zanimljivo. I to sad kao, prešao sam novi zadatak, što se kaže. Ono, digrici i svega, ja sam prešao novi zadatak. I kako se zove, ja tu, to prođe jedan rejv, idemo posle 10 dana drugi, posle 10 dana treći, ja celu tu sezonu zaređam. E sad, kako sam ja ređao sezonu, tako sam ja, to je opšte poznato, da, ta roba, ti ekseri, tu se zavisi dobavljači koji su, pa se to menja, pa nisu to uvek ista roba, što se kaže, znaš, ono, ja ovo prvi put kad sam probao, meni je to bilo, da kažemo, kao da se potrefilo da me kupi. Ja da kada sam probao sve ovo posle što sam probao, kad sam se ja posle rekao sve više nikada ekser, to da sam probao u početku, pa ja ne bi uopšte više nikad uzao ekser. Nego ono, polako uzimaš sve lošije i lošije i dešavaju mi se padovi. Znači, dešavaju mi se padovi da, ono, gubim svest i tako, to je loša roba, ne znam šta je u pitanju, ili sam ja loše reagovao čak na to, ili ne znam, stres, znaš da se sve na meni akumuliralo, da ne kažem da sam 2-3 mjeseca pre toga bio na steroidima i itd., znači, totalno sam onako robit za te stvari bio. I tu se dešava da ja polako krećem, gubim malo borbu sa zdravljem, prvi put u životu. Sa 26-27 godina ja gubim borbu sa zdravljem u najboljim godinama. Polako ja kažem kako to ide, ja kažem ne znam koji je bio, da li je bio četvrti, ono kad sam nešto izgubio svest, da li je bio decembar, onako me opalilo, samo sam izgubio svest i ustajem i mi dolazi drugarica što pretrčava, kaže si dobro, ja kažem da, i kao evo ti ne znam, da li mi dala neki speed, ne znam što mi dala, kao sad se popraviš, i ono kao, se popraviš da vidi ako može da ustaneš. Ja to uzem kao malo mi nešto bude bolje, od tada sam rekao ako ćeš da umreš ono, da kažemo narkoman, baš ne moraš tako da umreš, rekao, bolje da sam umro, ne znamo, steroida, ne znamo čega, tamo neki drugi stvari, umrem ko narkoman, jer onda to totalno ruši neku sliku mene kao sportiste, kao nekog čoveka koji sam kao imao neki integritet. Kreće, kako zove to, ono, društvo se širi, ovo, ono, sledeće godine, exit, ja, ono, kao najveća stvar na svetu, idem, exit, prolazim, ja to sve,
ali bez eksera, nego kao samo kao malo kokain i tako to, neki te ovaj, polinija, što se kaže, čisto da se popraviš i tako to. I ja izađem polako iz tog sporta, ja sam počeo da imam problem sa zdravljem. Pošto imam problem sa zdravljem, da počnem da dobijem neke bolove, to je bilo neobjašnjivo. Te me, ne znam, boli me ispod desnog rebra, pa ispod levog, pa kad jedem nadoj mi se to, pa ne mogu da svarim. Pa ja sad vadim neke analize, u suštini problem sa jetrom, ja rešim taj problem, ali bolovi se nastavljaju. Pa ti posle bolovi, ja odem, mislim, kako, ja, to se nastavilo naredne 2 godine, 3, da ja sredim kao te probleme i oni meni kažu, ma ti si, kaže, to istripovao nešto. A imam neke probleme unutrašnje, neke bolove, ne mogu ustanem iz kreveta. Ono, mislim, ustanem, onemoćam, što kažu, padnem. Od jednog dečka koji je totalno onako bio skroz ovaj, sportista, jednog bespomoćnog čoveka, a to mora opet da kaže jednu stvar, da to što ja prolazim, to sam ja prolazio, tačnije tada, da nisam ja jedini bio. Mislim, meni se to odrazilo tako na zdravlje, ali dosta je prolaze ljudi koji treniraju i sve to. Ja verujem da ima ljudi koji će slušati ovaj naš intervju. Pa i ima. Da će se prepoznati. Definitivno će se prepoznati. Ljudi koji ima sličnu sudbinu kao ti kroz sport, kroz uzimanje steroida, droge i sve ovo. Da, definitivno će se prema samo pitati koliko će na sebi priznati istinu. Sad da te pitam, kako je tebi, koji bi bio ključni moment da ti potražiš pomoć od Boga? I snagu da možeš da prekineš? Sad ću vam to da objasnijem malo. Ja sam imao, kako da objasnijem sad prvo ovako. Moj taj put, znači je bio, imao sam i tom putu neke možda i nemoral, niti je možda nego jeste, nemoralne žene, u neku ruku, da nisu bili ispravni po mene. Imao sam porok droge, imao sam poroke, znači imao sam steroide, imao sam, to je sve trajalo u godinu, godinu i po dana, se sve slomilo, svi ti poroci su se otvorili i ja upao u njih. Finalni porok, to je bio 5. porok, ja sveću sad, ove sve, ja se ne mogu sad svetim sve, kako je to išlo, finalni porok je bila kocka. Finalni porok je bila kocka koja je meni zdravlje najviše otimala. Ovo ostalo nekako može da se sredi. Ali kocka je mene... Je li to najgori porok od svih? Najgori od svih. Znači, ne postoji gori porok od kocke. To ljudi moraju da znaju da je to porok broj jedan, ništa, znači sve može čovjek da se izvuče, sve može, ali kocka je... Zašto hoću to da kažem? Ja opet hoću da kažem, nisam bio klasičan kockar. Znači, kako sam ja ušao u kocku? Ja nisam volao isto kocku. Znači, opet da kažem, ja to ošte nisam planirao. Znači, 27. 8. godine, ja ono ne planiram da nikad u životu ja to nisam voleo. Ali društvo ide i ja s njima. Ja sad sedim s njima, oni igraju i ja gledam tamo šta rade. Meni je bilo interesantno, ja gledam ono se vrti, šta se dešava. Ja u sebi, u glavi uvrtim, pogrešno, totalno. Rekao, sad ću ja ovaj sistem da premantam. Rekao, ja sam dobar bio u gamingu, u igricama. Rekao, sigurno postoji sistem koji može da se premanta, da uzem pare i da me boli uvo. Znači, kako sam ušao u kocku? Ja sam mislio, ja sad sistem da premantam, ali igrajući se. Sad, ja kažem, nastavim tu, imao sam taj deo života, ono kao nastavim da duvam, pa onda kao se naduvam, pa odem tamo da kockam, pa ti sad dobiješ te neke, mislim, nisam ulazio duboko sada što mi pričao, ja sam sve opričao u grubim crtama, ali ti sad kao uspeš, naduš se, pa sad kao istripuješ, pa ćeš da odradiš na intuiciju, pa ćeš ti sada da pronađeš aparat, pa će taj aparat da ti da, mislim, sve se ja tako razmišljao i za ove druge poroke, ali za ove me je skupo koštao, u suštini. Uđem ja tako po 1000 dinara, ubacim i ne znam tu neka drugarica, kao je probaj, ja ubacim i sad šta je, kako to opet ide, kao što uvek ide, neki jackpot padne, prva sreća nešto, meni padne jackpot, ja sam bio prvi put ušao stavljeno jackpot, ne znam, pršti sve, ja kao šta je, pa kao to je to, tako treba u suštini. I ja krenem da igram to gamerski tako, kao gamerski, ubacim 1000 dinara i lupam 2 i od toga hoću da napravim više, ja od toga pravim 110 eura i onda poslije lupam sa 110 eura idem na više, da stignem barem do, ne znam, 1000-2000 eura, to mi je cilj uvijek bio. A nikad nisam, to je u stvari nikad nisam imao tu, taj moment da ja uđem sa 200, 300, 500 eura, ne znam koliko, ili ono, ne, sa većom cifrom da se kockam, ja nisam bio taj fazon. Mene to je interesovalo na foru igranja, da ja pobedim sistem.
To je taj, to je taj problem. E sad, šta se dešavalo? Ja prestajem, šta, zašto kažem da je kocka najgori mogući koji postoji? Kocka je mene odvlačila od treninga. Mene odvlačila od treninga. Ti uđeš da se kockaš tamo, sedneš, udaraš one aparate, pušiš cigare, piješ kafu po ceo dan, ili nebitno neke sokove, šta god, gazirano, i ne jedeš, zaboraviš da jedeš, zaboraviš koje vreme, znači uđeš popodne, izađeš ne znam uveče kad, i to traje tako. Ja počeo preskačem treninge, jedan, drugi, treći, i kako se počeo preskačem treninge, tako i zdravlje počelo da, zdravlje trpelo, trpelo je dosta, do tad. Kad sam ja izbacio trening, čišćenje totalno telesno je, nestalo i krenulo sve da se akumulira u mene. E, sad šta je tu bitno naglasiti, kad sam prolazio taj period sa kockom, to je trajalo par meseci, nisam ja dugo bio u kocki. To je jako bitno, isto kažem, sam ja bio sad se kocka godinu, ne znam kako da je. To je trajalo nekih 6-7 meseci otprilike, ali konstantno. Konstantno se dešava i bolovanje koje sam naveo. 6-7 meseci, ja zadnji put kad sam ušao, kad sam to teo da se kockam, je bio za Božić. To je tad se desio za Božić. Ja opet kažem, sklon sam bio tim nekim jackpotovima. Ja ulazim za Božić. Opet, ja kad hoćeš to kaže da izađeš, djavo te vrati automatski. Zašto? Ja ulazim tamo kao, mislim, koliko sam ja opet kažem, ja sam uvijek bio tradicionalno onako hrišćanin, uvijek sam onako, uvijek sam vjerovao u Boga, to nema tu greške, ali nikad se nisam bavio time da srcem živim za Boga. Što je velika razlika. Čovjek koji živi srcem za Boga i čovjek koji obavlja rituali i ono što kažu vajstinu se rodi, to nije isto uopšte. To je totalno drugačija priča. Ja ulazim za Božić, ono kao palimo badnjak i idem u kockarnicu. Kao ide, poteraće me sreća. Mislim, ono koliko sam zaludan bio i lud. Ulazim tamo, krenem da se kockam, nešto me podigne, spusti, kako to ide. Ja spustim me skroz nisko, da meni on ostane, ne znam, 1000-2000 dinara i ja tih 1000-2000 dinara ubacujem u aparat i u tom trenutku izgubim pare. Ja se ovako ostavljam, stojim ovako 3 minuta oko sebe i gledam, to sam neki drugari, drugarici, i oni kao gledaju i meni došli sa mnom, kao da mi pravi društvo, ja gledam u njih, reku šta radimo, ništa, ja sad sve oko zatim šta će radimo, tada pozavim nešto pare i sve. Pošto je taj moment da ja u suštini, kad sam video da moram da pozavim pare, tu sam u suštini rekao sebi, to nećeš, tu ako uđeš u tu, ja sam znao za tu neku granicu, nisam znao za sve granice, što su ja, da sam znao za granice ne bi ušao po roki. Ali znao sam za granicu da ako uđem u pozemicu, teško ću izvući odatle. Ljudi založe stan, celu, da ne kažem, porodicu. Da, ja se tu još krišom kocku, što se kaže, nisu dali porodice ili neki ljudi. Ali ja sam znao da ako uđem u to, kraj. Znači, tu sam već završio svaku priču sa sobom i ja sam se do te mere kockao sa svojim parama. Ali sa parama koje sam trebao da jedem. Izdvojim pare da jedem, ja se sa time kockao. Mislim, totalno suluda. Ja sedim na tom aparatu, sad kažem opet, to nikad neće zaboraviti taj dan. Za Božić, sedim 3 minuta i krene se vrti opet onaj jackpot. Ne znam, koji put meni po redu. Vrti se onaj jackpot i zaustavi se. Pap, ja gledam, zaustavi se tačno, pazi sad, tu ima ne znam koliko 200-300 poslovnica u Beogradu. I zaustavi se na Novom Beogradu, zaustavi se, pap, taj deo gde sam ja, to je ta... Sustavi se tačno u mojoj toj kockarnici i taj aparat, jackpot. Ja rekao, je moguće? I sad ove devojke gledaju mene, ja sedim, ali ne igram. Oni gledaju, pa kako je ne igra, znaš, kako sad, znaš, kao ništa, nećemo mu dati pare. Neki dečko se javlja odande tamo kao, pa isplatite u suštini dečka, jer on kako se zove, u suštini on je dobio, jer poslednji ulog je bio njegov. Mene je uhvatio ta, kako se to vrti, taj jackpot je uhvatio na mom posljednjem tim parama koje sam ja ubacio. I kažu, pa isplatite tamo dečka, kad je tu suštini on bio taj koji je pokrenuo to. Jer je meni isplaćao, ja kao opet, kao super, kao čašćam tu ljude, opet kao krenem, kao ja. Ja sam dobio osjećaj tada u trenutku, kao...